Dobrodošli u još jednu emisiju Filozofiram sa. Imam veliku čast da sa mnom priča sada Petar Peca Popović, naš proslavljeni pisac, publicista, veliko ime u istoriji jugoslovenske i postjugoslovenske popularne kulture, umetnosti, a posebno slavan kao ekspert za rock i ostale stvari, pošto je veći deo života proveo kao proslavljeni rock kritičar, jer tako su te u principu najviše i najduže znali dok nisi krenuo da izdaješ knjige, pa je to onda malo se promenila ta slika do konačno ovih sad zadnjih aktivnosti tvojih, čak rekao bih i političkih, ali u svakom slučaju knjige koje si uradio u proteklih 5 ili 10 godina su zaista toliko fantastično odjeknule, toliko je publika dobro reagovala na njih da ne postoji više mesto, čini mi se u bivšoj Jugoslaviji, gde ti kada bi došao ne bi bilo popunjeno do kraja. Dobrodošao, Peco, hvala ti što si tu. Eto, počet ćemo malo od knjiga. Ma dobro, hvala na pozivu, nisam ja zaslužio baš te reči koje si uputio, ali jeste činjenica što kažeš da su knjige došle. Jeste, ja sam uspeo nešto da uradim što mi je bila velika želja. Kada sam počeo da objavljujem tu seriju knjiga za književnu opštinu Vršac, baš usred korone, na početku korone, ideja je bila da obiđem neka mesta svog emotivnog zavičaja gde sam nešto u životu radio, gde sam stekao neke prijatelje, gde sam zavoleo neke gradove, gde sam sklopio neka poznanstva za ceo život, da obiđem gradove u kojima sam izgubio ljude koji su mi bili uzori i nosili neke vrednosti kojima sam ja želeo da se približim. I te knjige su mi to omogućile. Evo recimo, pretposlednja knjiga, koja se zvala Treća strana ploče. S njom sam za 15 meseci obišao 14 zemalja na 58 promocija. I imao sam onu želju da obiđem sve glavne gradove zemlje u kojoj sam se ja rodio. I to je bilo divno, od Podgorice preko Skoplja, pa onda Ljubljana, pa Zagreb, pa Sarajevo. Ali znaš šta je važnije nego te promocije? Što sam video neke ljude koje godinama nisam video. I video sam da i dalje im znači taj naš zajednički zavičaj, ta neka naša zajednička prošlost, nevezana za politiku, nevezana za način kako se ko krsti, kome se Bogu klanja. Nego je bilo meni jako važno da vidim da im oči svetle prijateljski kao kad smo bili klinci. Kad nas to nije zanimalo, kad nas ništa nije zanimalo ili nas zanimala muzika, zanimalo nas druženje, zanimalo nas da budemo na nekim mestima gde su neke važne stvari za našu generaciju dešava. Da. Ja ću se vratiti na to sve to najnoviji period, rekao bih, tvoje lične istorije, ali ono što je recimo zanimljivo, malo ljudi to zna, recimo evo sad sedimo u tvojoj kući. U kuću si ti nasledio od svog oca, tako a on od svog oca. Moram da ti kažem, ja sam rođen u ovoj kući. To mi je jako značajno. Dakle, ja sam manufaktura, nisam serijska proizvodnja. Jer ja sam model 1949. Tada si se u Beogradu rađao samo na opštini Savski Venac. A ja sam rođen na Savskom Venčalu kući. Mene je majka rađala 5 dana u ovoj kući. I ja sam stvarno emotivno vezan i sad je sudbina rekla svoje da u ovoj kući živimo samo ja i moja supruga. Moj stariji sin živi u inostranstvu, živi i radi u inostranstvu, mlađi ne živi s nama, ali kad pođemo s ovog sveta, to će ostati njihova kuća. Odmah da ti kažem, ja sam imao ponude, ovaj kraj interesantan da se kupuje. Imao sam razne ponude. Posljednji put je čovjek ušao u dvorište ovde. Ušao je, pošto mi kapiju ne zaključavamo, i rekao, došao sam da kupim. Ja sam rekao, nije kuća na prodaju. On je rekao, sve na prodaju. Kako možete da odbijete? Nije važno koliko, recimo, 2 miliona. Ja sam rekao, izvinite, ovo nije kuća, ovo je dom. Kuća se pravi, a dom
čuva vrednosti onih ljudi koji su u ovo dvorište i ovu kuću ušli. Kako ja vama mogu da prodam dobrotu koju sam upoznao ovde, kako mogu da izdam ljude koji su ušli u ovo dvorište i koji su na neki način popravili mene i moju porodicu da budemo bolji. Podgovorili nas da učestvujemo u nečemu, da budemo deo nečega, da sledimo neke vrednosti, da pratimo neku kulturu. Ja to ne mogu da prodam, a ne smem da prodam zato što kuća nima prodaju. Bravo. A kaži mi, deda je kupio kuću? Ne, otac je kupio. Aha. Ova kuća, ovaj kraj ceo, padina od Užičke do Topčiderske crkve, je posle Prvog svetskog rata, kralj Petar kad je primio Ruse, kad je primio, podelio je ovde placeve, oni su doneli kulturu. U našoj kući je živeo dopisnik Pravde Žuhov. On je na kuću napravio 1924. Kuća do, tu su živeli arhitekte. Ovde je srušena kuća gde su živeli prvi spikeri Radio Beograda. Na ruskom, nemačkom i francuskom. Znači bio je ruski kraj? Ruski kraj je bio. Jedino ova kuća preko puta što je sada hotel, to je bila kuća profesora Feodora Lukača, odnosno oca Sergija Lukača, koji je uneo novi žurnalizam na Fakultet političkih nauka 1967. Dakle, to je bio takav kraj. Kada je 1948. donesena rezolucija, dopisnik Pravde je bio persona non grata. I moj otac, kome su sve oduzeli, imao je fabriku današnjeg ulaska na sajam, oduzeli su, dali su mu pravo da može da kupi nešto. I on je kupio tu malu kućicu. I onda smo je dograđivali ceo život, otac, moja porodica sa decom. Ali šta je zanimljivo? To je bila dvosobna kuća sa velikom ruskom peći. Kako su zime bile pre rata jake, nije se izlazilo. Žuhov je imao jedno prase i imao je jednu veliku zidanu, onu rusku peć, između dve sobe. I on je spavao na peći. A kad su bile jake zime, prase uvodio. A ovde je bio čučavac. I otac je kupio 48. u jesen kuću. Mi slavimo Svetog Jovana. I otac mi je pričao najbolju priču. Dakle, Sveti Jovan 20. januar, zima, kum i kuma njegovi sa Zvezdare došli posle 3 sata, stigli na slavu i sad u jednom momentu se kum ide u WC. A sad je moj otac izvodi, ali čučavac se klima. I sad moj otac drži čučavac i ja ga pitam kako je to izgledalo, čale. On kaže, ne znam kome je bilo neprijatnije. Kumi ili meni? I onda je počela kuća se sređuje i tako. Ceo život u stvari je čuvamo i uređujemo i prepravljamo. A otac je znači bio preduzetnik u to vreme? Ili da ti ispričam, priča je vrlo interesantna o mojoj porodici. Dakle, otac je sa 12 godina preko srpskog privrednika iz Zagreba. Srpski privrednik je osnovan 1897. u Preradovićevoj u Zagrebu. Koja je bila funkcija? Srbi su u Austro-Ugarskoj imali samo 2 posla. Ili bili panduri ili bili vojska. Ideja Matijevića, osnivača, Vlade Matijevića, osnivača srpskog privrednika je bila da iz porodica srpskih koje imaju više od 2 muška deteta dolazi komisija sastavljena od predstavnika srpskog privrednika, crkve i učitelja. I biraju gde ima 2 dečaka boljeg da ga šalju preko Save i Dunava da uče zanate da bi napravili srednju klasu od srpskog naroda u Austro-Ugarskoj. I moj otac je 1926. godine sa 12 godina sa malim drvenim koferom došao u Pančevo kod nekog čoveka koji se zvao Stefan Lenđel.
Imao sam promociju knjige pre neki dan u Pančevu i upravo sam o tome pričao i obećali su mi da postoji knjiga o starim zanatima u Pančevu, šta je sa sudbinom sa tom porodicom. Otac je došao 26. sa 12 godina. 1940. je pored Beogradskog sajma imao svoju fabriku koja se zvala Progres, gde je imao 41 zaposlenog i 6 inženjera. A šta je fabrika pravila? Stolariju. Aha. Zato je moj otac, kad su mu sve oduzeli, ostao je nemački majstor. Aha. I zato je 1958. učestvovao u pravljenju prvog televizijskog studija na sajmu, učestvovao u pravljenju studija 5, 6 i 10 u Radio Beogradu. Da, koji su svi fenomenalno projektovani. I dan danas. Da, I dan danas postoji, i dan danas rade. A moje životno zadovoljstvo kada sam 9 godina posle toga, 1968. došao u Radio Beograd da radim u emisiji Veče uz radio, što sam u ta studio 6 dovodio Kojni grupu, dogovor iz 1804. Ju grupu, ne znam, S vremena na vreme i sve one koji su snimali za emisiju Veče uz radio. A kaži mi, Peče, tvoj otac bio namerio tebi neku posebnu delatnost da se ti baviš time u životu ili si ti otišao svojim? Moram da ti kažem, otac je bio zanimljiva ličnost. 48. godine osnovao jedan od osnivača prve zanatske zadruge Jugoslavija na Voždovcu. 1952. sa pokojnim Milovanom Jakšićem, El Grand Milovanom, je obnovio Bask. Bask je najstariji fudbalski klub u Beogradu, osnovan 1903. Ne Brsk, nego Bask. I to je osnovo u Topčideru. Ja kao mali sam išao na utakmicu i dok su oni navijali, pravili su zid ka železničkoj pruzi. I bila je krečana. Ja sam se okliznuo i upao u krečanu. Mene iz krečane izvadio El Gran Milovan. Otac nije uopšte znao gde sam on je navio. Ovaj mi izvadio, to je bio mesec septembar, on je u decembru vodio Crvenu zvezdu u Egipat i umro. Milovan Jakšić, čuveni, je umro u Egiptu od prvog srčanog udara, predvodeći Crvenu zvezdu kao vođa puta. Šta ti je život? Neobično. Ali on je znači bio vezan za fudbal, tako je tebi ostala ta vatra, kako bi rekao, fudbal. Pa dobro, ja sam odrastao u 10. Beogradskoj gimnaziji gde su bili mnogi čuveni fudbaleri, između ostalih, mnogi sportisti, a između ostalih, ne znam, kako ti kažem, igrač koga sam ja najviše voleo u Partizanu, Bora Đorđević, koji je imao brata Boška. On je obeležio jedno vreme, ali se posle karijere u Nemačkoj povukao. Tu je Moca Vukotić išao, generacija iza mene u 10. od fudbalera. Igra Radojičić koji igra u Zvezdi i gravitirali su mnogi čuveni fudbaleri, kad pitaš pokojnog Miljana Miljanića kakav je bio Jakša, to je Jakšić, Jale, a on kaže, jao, kako je imao levu nogu, ali je bio neozbiljan. Znaš, mislim, bili su likovi, kao što je, ne znam, Dušica Žegarac, kao što je Tirke, što su išli u 10. Bojka Pavićević, fenomenalna, 5 glavnih urednika politike išlo u naše vreme u 10. Beogradsku. A kaži mi, ti nisi tad igrao fudbal? Ja sam bio kapitan reprezentacije 10. Beogradske, branio sam. A po dobro, znači malo si da igraš. Branio, ali Bože, sve. Naravno, kao i svako od nas. Sve prolazno, da. Igrali smo, ali ja sam najviše voleo kad smo igrali Topčidersko brdo protiv Senjaka. Svake subote u 10. I svaka utakmica se završi sa 12-11. Tuča svi krvavi. I sad gde su ove kafane, gde su kafane, tu je bila jedan kiosk metalni. I ko izgubi vodi na pivo. I onda, možeš zamisliš, pijemo tu pivo, napijemo se. I onda prolazi čuvena Tofija. Da vidiš šta rade dečaci. Ne znam da znaš ko je Tofija. Pa znam, glavna učiteljica u Beogradu 60. Da, to je naša drugarica navijačica. Ali ja kad sam studirao i živeo u Škotskoj, ja sam vozio auto od Glazgova do Topčiderskog brda u četvrtak uveče, krenem iz Glazgova, dođem u subotu ujutru na Zvezdu, igram fudbal i sav krvav, dođem kući da se okupam, palim auto i vraćam se nazad u Škotsku. To je bilo tako vreme.
to je bilo jedna vrsta tog nekog prijateljstva, odrastanja koje je bilo jako važno. Šta si vozio tad? Pa ja sam prestao da vozim 1974. Znaš zašto? Zato što mi je istekla engleska vozačka dozvola, a pazi, ja sam vozio Rolls-Royce. I onda kada dođem, i kako da dođem da vozim nešto drugo. Da. Zato što je moja porodica u Škotskoj bila jako bogata. Imali smo jedan manija neviđen. Menjali smo auto kad se napuni pepeljara. Taj deo priče uopšte ne znam. Pa nije važan. Pa tako sam ja donosio ploče i bio važan za emisiju Nikola Karaklajića iz Radio Beograd, gde sam snimao ljude, upoznavao ljude. Pa tu gde ti sediš, tu sam doveo Mango Jerry, 71. Pa da, ja sam namerno i volao da ovde radim ove podcaste, zato što je ovo živa legenda, je samo ovo dvorište. Sad, kad bi ti rekao najmanje 5 imena koji su svetskih poznatih, ovde sedeli David Byrne, znam da je jeste, sigurno... Brao Kajsije, ovde je bila Kajsija nekad. Brao Kajsije, a moj sin, mali Bogdan, imao godinu dana. I čuvala ga je Milina mama, pošto je Mila bila sudija u to vreme, i mali Bogdan je zaplakao. I on mi pita šta je to, to je moj sin. A on uđe da ga vidi u kolevci i izvadi $20 i stavi mu kolevku. I sad ja odem sa njim da kupujemo njemu avionsku kartu od Moskve do Tokija, imao devojku u Tokiju, David Byrne u tom momentu. Tad je bio Talking Heads ovde. Talking Heads 82. jula. Pa da, to najbolji koncert, najbolji. Ja odem sa njim, a moja žena se vrati iz posla, a njena majka kaže: Peca je dovodio nekog jako finog, mirnog čoveka, ne znam koji jezik su pričali, a dono i stavio je Bogdanu pare ispod jastuka. Dakle, šta hoće? Da, dobro. Pazi, ovde ti je spavao Harvey Keitel. Glumac, da. Da, ovde je spavao u travi na ćebetu. Ovde sam saznao da će se Hollies raspasti. Da će Graham Nash je rekao da ima ideju da napravi grupu, da su prvi put bili u San Francisku i dopalo mu se to, kako pevaju i to, rekao je da bi ga to zanimalo. Vanessa Redgrave, znaš kako ušlo u dvorište? Noseći kantu benzina od 20 litara. Zašto? Sankcije. Ja sam tada bio šef za informisanje UNICEF-ove kancelarije za vanredne situacije na bivšoj Jugoslaviji. I ona zove iz Skoplja i pita šta treba da ti donesem. Ja pitam ozbiljno. Ona kaže ozbiljno. A otišao je naš šofer iz UNICEF-a Vlada da je pokupi u Skoplju. Ja kažem ozbiljno, kaže odmah, donesi mi kantu benzina kad me voliš. I ona ulazi u dvojište. Mi u šoku, ulazi Vanessa Redgrave, jebote koja se sećaš iz Blow Upa. Ulazi i nosi kantu, iskrivila se, nosi kantu. Evo je kanta još u garaži. Postoji. A od domaćih nema ko nije? Da, nema ko nije. Ko je svirao i pevao u bivšoj Jugoslaviji. Čak su verovatno neki od glavnih dogovora ovde postignuti. Pa dobro, bilo i toga. Da, za osnivanje nekih... Tu gde ti sediš, sedeo je Balašević, ovde je sedeo Bora Đorđević, kad su potpisali 78. ugovor za snimanje sa PGP-om. Računajte na nas i utku s naslovne strane. Tu je sedeo Nele Nešković, a ovde je sedeo Mića Marković. Da, i to je bilo... I onda je Mića Marković kao glavni urednik mene pitao, a šta vama dugujemo? Ja sam rekao, meni samo dugujete da ih ne prevarite. Verovatno. Pa ne, to je čudesno šta si ti zaista kroz svoju karijeru radio. Ne, imao sam sreću. Ti si u rokopisima prvim, pošto sad uskoro slede i drugi, ja se baš radim. I ti prvi su bili meni fascinantni, a kad sam čitao to šta si ti sve opisao, to ne postoji, ja mislim, na prostoru bivše Jugoslavije, čovjek koji je više poznatih ljudi, na neki način kao prijatelj ugostio, susreo, pričao, a ti si zapravo radio svoj posao, ali si to tako radio fino da si nekako ih sve sprijateljio. Ne, ima tu drugi fenomen. Mi smo ista generacija.
Razumeš, mi se generacijski razumemo bez obzira što su oni iz nekog drugog sveta sa nekim drugim uspehom. Ali kao generacija se razumemo. U istoj smo stvari umešani. Sa dve različite strane. Ali ja razumem šta oni misle i oni znaju šta ja mislim o tome što oni rade. I mislim da je to važno. Kad imaš generacijski jaz, ja u mojim godinama ne mogu da idem da slušam demo bendove. Jer to zaslužuje njihova generacija, da čuje, da ih preporuči, da podmetne svoje ime, da garantuje za njih. Jer ja ne mogu, ja se sećam prve gitarijade, januara 66. na sajmu. Kad sam ja vidio da u prvom redu u žiriju sedi Dobrica Ćosić i Makavero, ja sam rekao, pa šta ja ovdje radim, naš, mi klinci, šta oni rade? I sad kad bi ja došao na neki koncert srednjoškolac, on bi rekli, evo došla policija da vidi da se drogiramo. Pa je li tako ili ne? Pa jest. A kaži mi kako si ti sad to iz te srednje škole, kako si izašao, šta si onda, koji fakultet si izabrao? Ja sam želeo. Ili si želeo? 1968. Da studiram novi smer na Fakultetu dramskih umetnosti. Zvao se Organizacija radija, televizije i pozorišta. Preko puta mene je stanovala Ognjenka Milićević, supruga Sergeja Lukača. Raditeljka. Koja je bila dekanka. Ja se njoj nisam obratio. Ja nisam mogao da maturiram u maju i junu, zato što sam izbačen iz 10. Između 20. maja, kad se završava škola, i mature. Zato što smo napravili izgled, u kome sam ja učestvovao, na generalnoj probi sleta za 25. maj. I onda su izbacili celu 10. Beogradsku da ne učestvuje, a meni su zabranili, meni i mom drugu Viksi su zabranili da maturiramo u junu, nego smo morali da maturiramo i da ne idem na matursko večer. Ja sam onda, kad sam to završio, konkurisao za taj novi smer. I nažalost, posle pismenog sam bio prvi na listi. Posle usmenog sam bio drugi, posle razgovora sa komisijom sam bio 7. A primali su 5. I ceo život, šta god radim, ja sam teo da pokažem da sam ja bio za to. Da su pogrešili. Sad, pitanje u kom pravcu bi se moj život odvijao. U drugom pravcu. Ali, onda, u znak protesta sam otišao u Škotsku i tamo išao da slušam predavanja na Macintoshevom univerzitetu, to je Glasgow School of Art, istoriju umetnosti, predavanje umetnosti. A za to vreme je moj komšija otišao na istoriju umetnosti i upisao se mesto mene. Ja sam upisan 68. na istoriju umetnosti na filozofskom. Ja sam samo dolazio i samo polagao ispit. Nikad nisam pao ni na jednom ispitu, ali najsmešnije mi je bilo kad sam otišao kod zubara. Naša školska poliklinika je bila tamo u proletarskih brigada. Ja dođem i ona kaže, Popović, ja kažem, jeste. On otvori karton, kaže, pa sačekajte, vi imate 7 zuba pokvarenih, a kad ste bili na pregledu za upis imali ste 1. Pre 6 meseci. Dakle, moj drug Miša Petrović, nažalost, više nije živ, išao mesto mene. Ali to je bila fenomenalna generacija. Zoran Modli je tada studirao. Ali meni je opet to bilo vrlo neobično. Ja sam samo dolazio i polagao. Pretežno se živi u Škotskoj. U Škotskoj. Ali, pazi, prvi ispit koji sam polagao, 6. jun 1969. Sociologija. Ja došao u petak u Beograd i u ponedeljak u 4 popodne polažem u Čikamišinom zdanju na drugom spratu. I sad ja malo zakasnio nekoliko minuta i prazno dvojište. I ulazi neki čovek, ja pitam, izvinite, da li znate gde se ovde polaže sociologija? A on pita, kod koga? A ja kažem, sačekajte. Izvadim ceduljicu i kažem, kod nekog Ljube Tadića. A on kaže, kod nekog Ljube Tadića, ovde drugi sprat, soba 6. I ja sad, on čovek prođe i ja
posle 2-3 minuta, čujem žagu u sali, u toj sobi čionici broj 6, otvorim vrata, a on sedi za stolom i viče, dođi kod nekog Ljube Tadića. On je otac Boris. Borisov otac. Aha. Ovde sedi jedna devojka, ovde sedi momak, a ja ovde sedim i sad izvlačimo pitanja. Tad sam se izvlačila ceduljice sa 3 pitanja. Izvuče devojka, on kaže, koleginice, šta tu piše? I ona pročita pitanje i počne pitanje i kaže, nismo na holjskim svečanostima, da se vidimo u septembru. Pita, kolega, vi, otvori i počne da priča, zauzeo stav iz Crne Gore, bio student, zauzeo stav i sve ovako ide u njega nešto rukama. I ga gleda, kaže, kolega, niste vi razumeli o čemu se radi. Da se vi lepo spremite. On kaže, pa ja se spremam, pa ja sam bio na svakom vašem predavanju, kaže, da se spremim. Ja gledam šta se. On me pita, a šta kod vas piše? A ja kažem, ne sedim šta. Ja kažem, pa piše to i to. On kaže, i šta imate da kažete? Ja počnem nešto da pričam, gleda on mene ovako, gledam ja njega odande. Gleda on mene ovako i kaže, a šta piše dalje? I ja kažem, evo šta piše. I pročitam i on kaže, i ja počnem nešto da pričam. I on ovako uvati moj indeks, i ovako, i pogodi me ovde. I kaže, beži da te ne vidim. Ja kažem, makar me nije blamirao kao ovo dvoje. Izađem napolje, otvorim indeks, a ono 9. Šta se desi? To je godišnjica pobune junske u Beogradu, 6. jun 68. A to je godišnjica. Ja na godišnjicu ne znam ko je Ljuba Tadić. Šta se dešava? 1991. Ja se lečim od operacije srca u Igalu. Soba do mene leži Miodrag Bulatović, čuveni Buki, predsjednik udruženja pisaca Jugoslavije. Pored njega Ljuba Tadić. Pored Ljube Tadića na 7. spratu. Pored Ljube Tadića Peđa Istić, najčuveniji protomajstor, koji je napravio 176 crkava. Najobična ekipa. Pored njega Rajko Mitić. Privatno se odmara Kanjevac. Sad možeš zamisliš tu ekipu kad imamo iz 5 danica i sretnemo Duška Trifunovića. I taj intervju u toj knjizi je napravljen tada. I ume nam, na naše oči nam ume Miodrag Bulatović. Kao predsjednik udruženja pisaca, narodni poslanik SPS-a. I šta bude? Izbori u Rakovici i ko dođe mesto njega? Vojislav Šešelj. Jel' tako? To je to. Ali šta se dešava? Ispraćaj Miodraga Bulatovića na sahranu u Beogradu. Ispred bolnice u Medinama. Nas trojica. Kanjevac, Ljuba Tadić i ja. Ide i ispratili ga kombi da ga odveze na aerodrom i sad idemo peške niz Nizbedo ka Igalu. Izvinim, samo Ljuba Tadić je ovaj mlađi glumac, ne stari. Borisov otac. Profesor. Da, izvinim se. I ja njemu kažem, a on, Bog zna kako ljubazan. Kažem, profesor, svi me ne sećate? On kaže, kako bi vas se sećao? Ja kažem, pa ja sam vas zaustavio na ulasku u Čikamišino zdanje i pitao kod nekog Ljube Tadića. A on me ovako uvati za ruku i kaže, Peco, to ste vi bili? Ja kažem, to sam bio ja. Pa zamislite, to jutro je New York Times o meni pisao, a vi popodne me pitate kod nekog Ljube Tadića. Ja kažem, ja nisam dolazio na predavanja, nisam znao, vi niste bili omiljeni lik, pa da ste bili u novinama, da sam vidio sliku. Da. Eto šta ti je život. Znači, sve u životu se nekako poklopi. Jeste, tu je sad meni interesantna ta situacija što ti si u tom svom periodu rane mladosti zaista bila kao vrsta buntovnika, probisata, svašta na što si radio kao neko spadalo, kao volao si take stvari da praviš neke incidente, mislim, imaš i ekipu koja je bila dobra. Dobro, po tom smo bili poznati, ali 68. Ja sam dobio tada prvi put batine.
Dakle, demonstracije 68. studentske. Ja vidim u autobusu 39 Bojku Pavićević, ona je stanovala ovde. I ona kaže, idem na pravni, hoćeš da se uključiš? Ja kažem, pa nisam još student. Ona kaže, ne sekiraj se. Dođi 8, pola 9 ispred ulaza u pravni, trebaš mi. Ja stvarno dođem, a ona izlazi sa hrpom lista student. Ona je crveni student. I daje mi i kaže, idi ovo i deli. I ja se okrenem da delim kad vidim zaleti se milicajac sa pendekom. I sad nastane junjava od pravnog fakulteta do trga Marsa i Englesa. Ja sam usput delio, ko je video kako bežim i pruži ruku, ja mu dam student, ali dođem kući, sav model, imao sam neku masnicu ovde na čelu i moj otac meni kaže, tako ti treba kad si buntovnik. A ovde sam imao tu od kartona onaj simbol studentski iz 68. sa Probodenom Zihernadom. To sam čuo do neke izložbe do pre 10 godina. Ali ti si ceo život zadržao tu poziciju buntovnika. Zaista nije bilo perioda kad ti nisi bio nekako u toj protiv... Ne, ja sam, ali pazi, to je moj životni poriv bio. Da. Kad vidiš nepravdu, kad vidiš neku vrstu nepravde, pa ti kažeš, izvini, pa ne može to tako. A ja sam bio hipi. Ja sam stopio po celoj Evropi, putovo, navikao sam da vidim kako ljudi dele, kako ljudi čuvaju svoja prava. Ja sam učestvovao na festivalima gde se zagovaralo ravnopravnost polova, ravnopravno... Neki krajnji liberalizam. To ti kažem, učestvovao sam u takvim procesima kao klinac. Jer nisi mogao da budeš autostoper, da putuješ po celoj Evropi ako nisi imao trunku solidarnosti, ako kiša pada ti imaš svoj ranac za spavanje pa podeliš, legneš na zemlju a se pokrije nas troje. Kad zaustaviš auto, ako još neko stoji ti ga pitaš ćeš iti sa mnom u auto. Dalje kad ne znaš gde ćeš da spavaš, onda ideš u Amsterdamu pa pitaš gde su spotovi, pa onda neko kaže ima tamo, onda znaš Paradise klub, pa ideš tamo do kasno noću, pa izađeš, spavaš na Dam trgu, ja se tog sećam, ispod obeliska na Dam trgu smo spavali i čekali da se neko pojavi pa te negde vodi. A posle 50 godina, 40 i nešto godina sam bio kempinskom hotelu na Dam trgu, jeo japanske specijaliteti i kažem, kakva je ono mladost bila, a žalim za onim. Ali to je bio period te bit generacije kada je ta vrsta života bila nekako normalna. Kad smo rasli, nešto videli i želeli da to radimo u Srbiji. To je važno. Što si vidio po Londonu, što si vidio po Parizu, što si vidio po Amsterdamu, teo si da nešto od to bude. Ja uvek pričam da je Hajdučka česma odgovor na one festivale koje sam ja video, 69. ne znam, Rolling Stones u Hyde Parku, pa želiš da nešto slično napraviš. A da li si ti tad baš čitao, recimo Kerouaka, Ginsberga, bilo šta tu se tad pojavljava? Bože, Kerouaka smo svi znali, ali, šta je bilo interesantno? Te 69. kad smo došli, moj drug Zoran i ja, autostopom na Pikadili. Na Pikadili spavao si ispod spomenika, ispod fontane si spavao. Ali nisi spavao ti, spavao je nas 1000 tu. A preko puta je bila radnja sa pločama koja imala 2 zvučnika i oni su nam pravili muziku 24 sata. Znaš, kad se probudiš i si u fontani umiješ. I nastaviš dalje. To je posle bila Virgin prodavnica. Ne. Tu je izašao tip. Ja imam negde tu sliku. Izašao je tip i rekao je, ovako je širao ruke, rekao je, Bog je sišao iz Južne Amerike. Ko je prvi album Santane? To je bio Coelho. To je bio Coelho. Imam tu neku sliku, crno-belu, jer uvaćen je u kadru. Znači, šta hoće ti kažem? Tako smo mi saznavali stvari. Da. Znaš, neko viče, evo ga, tu sam prvi put, recimo, čuo prvi put Johnny Wintera, ja nisam znao ko je Johnny Winter. A onda
ga imam u rokopisima 2, pravio sam intervju s njim. Da. Znaš, imaš tako, život uvek zatvori neki krug i to je veoma interesantno. Da, pa ti si nekako te sve poznate ljude slučajno u stvari se nameštalo tako nekako sudbinski. Bili smo na važnim mestima. Nisi ti mogao da budeš 60-ih u Londonu, da ne budeš u Marki klubu, da ne budeš, ne znam, na ostrvu White, da ne budeš na Bath festivalu, da ne budeš, ja ne znam, išao sam i u Clacton, išao sam i u Inverness, u Škotsku na festivale. Ja sam gledao Kosu 68. na Edinburškom festivalu. Marsha Hunt, ona prva koja je odla Jaggeru dete. Ona je igrala, pevačica Marsha Hunt je igrala u Kosi 68. A Kosa je u Beograd došla u maju 69. A Edinburški festival, to je fenomenalan festival između Princess Street i zamka, to je najlepša bašta na svetu po meni. Jeste, na Edinburgh je čudo, ja sam bio na festivalu, ali je stvarno prelep. Tamo ima 100 mesta gde se igra predstava. Tako je, i to uvek se avgust mesec živi u Edinburghu za festival. Jeste. Imaš Sir Walter Scott spomenik na sred Princess Streeta, imaš Burnsov spomenik kad prelaziš Zlatnu milju, ka tvrđavi, znaš, to su veliki bardovi, veliki pisci škotski, koji njih čuvaju svoje. A kaži mi, gde ti imaš velikog našeg pisa u centru Beograda spomenik? Retko. Pa to ti kažem, a oni su u glavnoj ulici postavili. Da. To ti govori o tradiciji. Ne, ali to ti govori o tradiciji. O vrednostima kojih oni nisu spremni da se odreknu. Jasno. Da ti pitam još jedno pitanje, pa ćemo zatvoriti ovu prvu emisiju, pošto naprećemo odmah nastavak. Ali ovo mi je sad važno, pošto si rekao da si u Škotskoj, jesi tamo ti mogao da otkriješ osim te tradicije i nekakve mistične duhovnosti, Škotska prepuna tih misterioznih priča, dobrih tradicija? Bože, pa ima jedan zanimljiv detalj. 2005. sam bio u jednoj delegaciji evropske inicijative iz Beograda u Edinburgu. I obilazeći razna mesta, Burns je, kao što znaš, Robert Burns, osim što je najveći pesnik koga je Škotska dala, on je bio jedan od uglednih slobodnih zidara u Škotskoj. Ja sam otišao u muzej da vidim šta ima od njegovih tragova. I tamo me čovek pitao, koji je objavio 2 knjige o istoriji slobodnog zidarstva u Škotskoj. Nešto o Srbiji me pitao i ja sam rekao, eto, da sam sa tom delegacijom da obilazimo, da sam uvatio to popodne da obiđem te neke zgrade koje nisam imao prilike pre da vidim. On mi je rekao, tu preko puta je prva loža inače osnovana u Edinburgu 1500 i neke godine, mnogo pre 1717 u Londonu. Ja sam rekao, ne znam, on je rekao, tu je, a rekao je, koliko ostajete? Ja sam rekao, pa idemo u petak. A on je rekao, jao, šteta, teo sam da vam predložim nešto. Ja pitam, šta? Imam ulogu za vas. Ja pitam, koju? Kaže, treba mi 12 ljudi za scenu u kapeli u Roslinu. Ja pitam, zašto? Kaže, snima se film Da Vincijev kod. Trebaju mi 6 ljudi u crnim odelima. Kažem, ja nemam crno odelo, ja sam ovde došao drugim poslom. On kaže, eto, kako sam propustio da igram u svetskom hitu. Da, mogu si igraš u Da Vincijev. U svetskom hitu da igram, samo zato što sam ušao u muzej. Ali to ne, pa pazi, blesave stvari. Kad sam ja živeo pored Glasgowa, u Dumbartonu, Dumbarton je mesto gde se pravi Ballantyne viski. Tu je najveća garaža bila čuvenog Jackie Stewarta. Jackie Stewart je bio prvak Formule 1. Da, slavni Jackie Stewart. On je bio malo vrljav, ne znam da li tu znaš. Ne jedno oko.
Mi smo kod njega u garaži kupovali automobile. Vidiš, razgovaraš s čovekom koji ga je upoznao sa Helen koju će ono ženiti. Jer on se iskida od smeha, znaš, kad sluša šta mi pričamo, kad dođemo u garažu, kako biramo automobile. Uvek mu je to bilo smešno. I ja sam upoznao Master Blendera, ne znam da znaš šta je Master Blender. Master Blender je onaj čovek koji se zakune kod engleske kraljice da kad blenduje viski neće lagati. Pošto Ballantine, originalno za takvu Ballantine, zato ima onaj pečat na viskiju. Dakle, Ballantine ima 42 vrste različitog viskija. Ali Master Blender se zakleo kraljici da neće lagati. Znači, da viski ako je 3 godine, ne sme da bude ni jedan mlađi od 3 godine. A ako mu fali neki mlađi od 3 godine, on sme stariji da sipa. Ali ne sme da stavi 41 i 45, mora da bude 42. I da li znaš, on dođe na posao u ponedjeljak ujutru. Ne izlazi iz posla do petka uveče. Tu spava. Zašto? Jer nos je najprecizniji instrument. Master Blender se hvali da može razlikovati 3300 mirisa. A ovi što prave parfeme mogu da razlikuju samo 19 mirisa. I sad zamisli kad vidiš tako, recimo, te ljude nemaš u knjigama, ne možeš da upoznaš. Da, to je stvarno fantastično. Ali zašto on blenduje? Zašto ne ostavi viski onako malo? Ali izvini. Ti imaš nekoliko vrsta gradacije viskija, ali blendirani viski su oni koji obično kad ostave nisu malt, kao što su ovi najbolji viski na svetu su sa ostrva Ajla, to znaš. Bili nekad. Sad se najbolji viski već 8 godina pravi na Tajvanu. On dobija nagradu kao najbolji već 8 godina. Ali na ostrvu Ajla, to ti je poslednje ostrvo između Škotske i Irske. Ja sam bio tamo nekoliko puta. To su najbolji viski. Oni su slani, a njihov lignit, odnosno pit, je drugčijeg šmeka. I ti kad piješ te viski osjećaš so u njemu. Zato što su između ostalog skladišta gde viski stari su u Port Elenu na obali. A kad su veliki talasi sa Atlantika, odnosno Severnog mora, onda oni udaraju u baraku i prolaze u burad. Zašto? Svake godine kada viski stari u buratu od 225 litara, 2% ispari. Za 10 godina, jer malt viski mora da bude najmanje 10 godina da bi bio ozbiljan. 10, 12, 15, 18, 21, 25, 33, vidim da imaju sad i u 40. 2% ispari. Znaš kako se to zove? Angel's share, anđelski deo. To se Bogu zahvaljuješ. Anđeo nosi Bogu 2% svake godine. Da, i zato su skupi. Pa, mislim, tu bi te ja sad pitao niz pitanja, ali ću ja morati sad da prekinemo ovaj deo, to je prvi deo razgovora sa Pecom Popovićem, uskoro ćemo nastaviti još jedan veoma, veoma zanimljiv. Hvala puno.